Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabavoja. Naša današnja tema je čulo mirisa i ukusa. Mnogi se žale, pa čak i veoma mladi, da su izgubili čulo mirisa. Stariji se žali na čulo ukusa, a znamo da su mnoge ove stvari proistekle zbog pandemije koja je vladala, zbog reagenasa hemijskih i bioloških koje udišemo iz vazduha i tako dalje. Dakle, ovu temu ćemo lepo obraditi i svi možete povratiti čulo mirisa i čulo ukusa, u to nemojte sumnjati ni jednog trena, samo je bitno da budete uporni i da uradite ovo što ću vam sad pojasniti. Naravno da ova znanja podelite dalje, jer nam je jako, jako važno da svi ova znanja imaju, da pomognu sebi potpuno besplatno, jer kao što vidite ima skoro 1200 klipova do sad na ovom YouTube kanalu, bit će i sigurno još mnogo, tako da možete masu stvari ovde pronaći, raditi, upravljati i postizati fantastične rezultate, kao što postižem i ja i drugi upravljači i naravno tad ulazite u stanje trajnog mira, sreće, harmonije i usklađenosti sa sobom i celim svetom, a verujte mi da ništa lepše od toga nema, jer je to trajna sreća. Imate direktan kontakt sa svojom dušom i sa Bogom. I zbog toga ste uvek u stanju sklada, radosti i znate da vas samo čeka ono najlepše. Zato što upravljate uvek za spas celog sveta, mi to zovemo upravljanje za makro spasenje. Toga da vam kažem da je upis za licencu je krenuo, možete se prijaviti, prethodno popunite upitnik sa ovoga linka, ovaj link ćete imati ispod ovoga klipa. Znanje koje ćete dobiti menja i vas i vaš život iz korena. Vi postajete konstantno srećna osoba koja može sve da stvori i normira u svom životu i životu svoje porodice. Ono što je meni najveća dobrobit onoga ko prolazi temeljne obuke, to je postojana radost. I tu radost vam niko i nikada ne može oduzeti. Znate, kad sam gledala skoro jedan klip kao pa šta muči najbogatije ljude na svetu, oni plaćaju silno, silno bogatstvo ovim najvećim koučima svetskim da ih nauče da budu srećni. Oni kažu imamo sve, imamo zdravlje, imamo pare, imaju čak i dobre porodice, mada je kod njih već poznato da su im porodice u rasulu, ali ovaj klip što sam ja slušala i kaže sve imamo, ali sreću nemamo. Nemamo sreću u duši. Znači, govore o duši, a ne znaju da rade sa dušom. Vidite, ovo učenje unosi trajnu radost u život i nema ništa lepše od toga. I naravno da rastete i duhovno i materijalno i to je važno. Znači, link vam je ovde, pišem ovde uspeh100%.lpages.co/kosa-linija obuka za predavače / znači to imate ispod ovoga. Za regeneraciju svih organa u telu čoveka imate brojčane nizove o ovim knjigama i obavezno ih nabavite, stavite ih na bolna mesta, bol nestaje i leči čoveka do uzroka. Ako su to hronične oblasti u pitanju ili neke baš onako složene bolesti, onda je potrebno i da radite koncentracije, nekad je to i duži vremenski period, ali će vam se isplatiti jer ćete svoje telo dovesti u sklad, u ravnotežu i u odlično zdravlje. Dakle, nabavka ove dve knjige ide na +3816072522929. Znači, organ čula ukusa, imate brojčani niz, dakle, u ovoj prvoj knjizi, vidite sa leve strane, ova prva knjiga, mi je skraćeno zovemo tkiva 1, jer obnavlja čovečija tkiva, a ovu desno skraćeno zovemo tkiva 2. Dakle, imamo brojčani niz za regeneraciju organa čula ukusa 419, razmak 317, razmak 819, razmak 227 i ukoliko hoćete da se to brže desi, onda upotrebljavajte i brojčani niz za kožu
jer koža je granica unutrašnjeg i spoljašnjeg sveta i sve se u stvari preslikava i projektuje na našu kožu. I zdravlje i ono kada čovek nije zdrav. Sve se to na koži čoveka vidi. Dakle, ako želite da dobijete brže rezultate, onda koristite oba brojčana niza. Ovde gde je razmak, tu se u stvari pravi pauza u govoru, a vi kada radite s ovim brojčanim nizovima, zamišljajte ih u belo-srebrnoj boji i gde je razmak, tu ćete vidjeti sebe da ste savršeno zdravi i da ste naravno regenerisali čulo ukusa i da je ono sada po normi. Ukoliko vam je teško da upamtite ceo ovaj brojčani niz, bilo bi dobro da ga zalepite, znači uzmete na flaster, napišete pa zalepite, možete iza ušiju, tu se ne vidi. I onda kada je zalepljen brojčani niz, on onda dejstvuje 24 sata, znači svo ono vreme dok je zalepljen na kožu. Sa ovim brojčanim nizom možete raditi unutar sebe, unutar svoga tela i zamišljati taj brojčani niz u belo-srebrnoj boji. Sve što radite unutar tela, znate da dobijate daleko brže rezultate. Možete raditi ovaj brojčani niz tako što ćete ga zapisati na neki papir. Poželjno da to bude papir A4 formata. Zapišete i gledate u taj brojčani niz koliko dugo, pa onoliko dugo koliko vam trebaju brzi rezultati. Ako vam trebaju brzi rezultati, vi ćete gledati dugo, a ako vam nije važno u kom vremenskom periodu ćete postići rezultate, možda za 5-6 meseci, onda ćete gledati kraće. Znači, sami odlučite. Kako još možete raditi s ovim brojčanim nizovima? Možete samo upamtiti prve 3 cifre, ali obavezno da znate namenu. Znači, 419, organ čula ukusa, 519, ubrzanje i koža. I onda to možete ceo dan da ponavljate, bilo šta što radite, 419, 519, 419, 519 i znate šta je namena. Znači, regeneracija čula ukusa i ubrzavanje te regeneracije, ne samo regeneracije čula ukusa, nego i regeneracije svih organa u vašem telu. To radimo svojim brojčanim nizom za kožu. Hajdite sada da svi zajedno upravljamo i sa ovim brojčanim nizom. Možemo 2 minuta, a onda ćemo preći na sledeći brojčani niz, to je čulo mirisa. Sad radimo sa ovim, naredno 2 minuta. Radite iz stanja radosti, mira, spokoja, vere u Boga, vere u sebe i vere u vaš rezultat 100%. Uvek radimo kroz polje makrospasenja, da svi imaju regenerisane organe čula ukusa, pa i mi. I da se to naravno dešava što je brže moguće. Upravljamo sad.
Sljedeći brojčani niz je čulo mirisa 914, razmak 782, razmak 214, razmak 389. Tu gde je razmak, tu ćete osjetiti i vidjeti da vam se vratilo čulo mirisa i da je ono fantastično, da je po normi Boga. Također imate brojčani niz za kožu koji utiče na regeneraciju ubrzanu čula mirisa, a i regeneraciju svih ostalih organa u vašem tijelu. Dakle, također možete zapisati ova dva brojčana niza, zalepiti tamo gde vi mislite da treba. Znači noću ili kada ste kod kuće možete s onim tankim flomasterom 0,5 napisati na malom flasteru i zalepiti s jedne i s druge strane nosa i noću također. A kada ste preko dana na poslu ili negdje drugde, onda zalepite iza ušiju. Znači da bude 24 časa zalepljen taj brojčani niz. Osjetit ćete kada vam se bude vratilo čulo mirisa u potpunosti, a vraća se svim. To da vam kažem. Znači, ja sam ovo eksperimentisala i na moje majci i bukvalno na svim članovima porodice kad je bila ta pandemija i kad su mnogi bili bolesni od toga, znači svima se vratilo čulo mirisa preko ovih brojčanih nizova. Kako gledate u brojčani niz? Možete gledati unutar vas ili van sebe, ispred sebe, znači možete gledati cifru po cifru ili ceo brojčani niz odjednom. Možete upamtiti 914 i 519 samo prve 3 cifre i znati na što se to odnosi i ponavljati ceo dan. I hajdete sad da uradimo ovo naredno 2 minuta svi zajedno. Imamo još samo par dana u ponudu, glas srca, molim vas prijavite se, ovo će se ponuda ukinuti za neki dan. Zašto je važno da budete na ovoj obuci? Pa dobijate 8 seminara, dobijete i 2 poklon knjige, 21 dan grupne prakse uz pribore PRK1U, dobit ćete i obuku poklon praksu, obrazovni sistem doktora Grbovaja, vrednosti 700 eura, obuku po knjizi doktora Grbovaja Hajrukulus, vrednosti 300 eura, 3 individualne konsultacije 1:1 za rešavanje nekog vašeg problema. Znači ovdje dobijate vrednost od 11.550 eura, vi plaćate samo 300 eura. Znači uz 2 ove poklon knjige za koje će biti 2 poklon prakse. I te prakse vodim i ja, tako da
Imaćete jasnoću prenosa kao što imate jasnoću prenosa ovog učenja na ovom YouTube kanalu. Dakle, prijavite se na uspeh 100% @gmail.com ili na telefon +3816072522929. Ja vam želim da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Možete se javiti za knjige i seminare na +3816072522929, pogledati šta ima na našem sajtu www.večnomladost1489999.com. Imate tu i dosta PDF materijala iz kojih možete brzo potezno naučiti, spoznati mnoge stvari, početi da strukturirate svoju svest i da se radujete svojim početnim prvim rezultatima. Za one koji su tek došli na naš YouTube kanal, za one koji su ovde već dugo, ja vam želim brz, srećan, berit ćete napredak i da ovo učenje i vi prenosite dalje. Prenesite 1, 2, 3 tehnologije koliko razumete, samo dajte da pomognemo svima. Pa koliko ko može da razume, da shvati, da zapiše brojčani niz, evo recimo grčevi u nogama. To bez obzira da li neko u to veruje ili ne veruje, taj brojčani niz otklanja grčeve u nogama za par sekundi. Nije više ni par minuta, par sekundi. I hajdete da onda pomognemo svima. Poljubac, budite večni, budite srećni.